Dragi moji, ja znam gde su pare i kako da dođemo do njih. Pare za razvoj grada i rešavanje svih naših problema, od centra Beograda preko Avale i Mladenovca do Vinče, Borče i Zemuna. Rešenje je poreska reforma. Ona je najvažniji korak u otvaranju vrata za inovatore i vredne ljude. I zatvaranju vrata za špekulante i burazere svake vlasti. Površina Beograda je oko 350.000 hektara. Samo zemljište koje je poklonjeno Beogradu na vodi je vredno preko 4 milijarde evra. To je samo tih 500 hektara. Sledeće rešenje je popis imovine grada, svih opština, ustanova i javnih preduzeća. Pa da svaku imovinu, svaki poslovni prostor, svaki komad zemljišta znamo koga koristi, za šta i koliko plaća za to. A da znamo i koliki mizeran porez se plaća na neizgrađeno građevinsko zemljište. Beograd zaslužuje gradonačelnika koji razume ekonomiju grada, razume poresku politiku i koji ima znanje, političku volju i iskustvo da uvede red. Beograd je izvor evropske civilizacije i srce sveta. Zato na izborima zaokružite broj 13 i listu Rešenje za promenu. Da uvedemo red u Beogradu, da probudimo potencijale Beograđana, napravimo sistem u kome će nas voditi najbolji. Beograd to zaslužuje.